Puta, da, una doar parc, e parcul ăla, uita. Și ja ne znam odakle sam dolazila, da li iz Prijepolja autobusom i onako idem peške, peške, peške da se popnem gore. Kao, moram da prođem kroz taj park da bi se popila gore na Zelenje vene, sad čekam autobus da im kući. I ovaj, i ja prolazim tu kroz taj park preko dana. Au, ja sam se lako tresla. Ja sam se, znaš koliko je njih bilo tamo. Oni su nešto meni tu, ja ne razumem što oni pričaju prvo, razumeš me? Oni su tu nešto dobacivali, pa kao a ja dete bila jebote, dete bila, kunem ti se. Pa dobro, uvijek imaš budala. Znaš ti koliko je njih to, jedno par njih je tako meni to dobacivalo, ja sam se usrala živa. Ništa uvijek ne normalno. Nikad više nisam prošla tamo. Haotično sve. Ja volim tako da pomožem ljudima koje znam, ja kao ja, da znam da su loše. Sad ja da idem da se javljaju ovi oni, ja ne verujem, ne verujem nikom. Zato što može vidim kako ljudi se koriste tim nekim stvarima, čisto da dobiju nešto, predstavljaju se ovako. Ali ono, uvek pošleš, ne znam, ja uvek turdim, bar pošljem one SMS-e za decu. A ne, pričam ti to preko interneta, što kao, joj, nemam ja ovo, ja ono. Evo ja, na primjer, tu devojčicu, ja tu što znam, ili nekog iz tog grada, ili, znaš, nekog ko znam da je sigurno u takvoj situaciji će pomoći. Da. A sada idem da pomažem, čisto da pomažem, neću. Ta mala Lana što pričaju za njih, ona mi stavlja ti osnovne poruke. Stvarno. Na primjer, da otvoriš sad, na primjer, da otvoriš neku, na primjer, eto, imaju ljudi koji imaju malim, imaju ljudi koji imaju... Nemam. Jesam bio uzao tebe onda. Eno ti Coca-Cola uzmi, popi. Popi Coca-Cola. Imam ja, popi Coca-Cola, onda ti podigim moj krevet. Na početku. Šta razmatrate, šta je tema sastanka? U kom je trenutku Sanja priznala Milici da joj se sviđa Dejan? Da, ređe da joj se sviđa. Da ga zezim, šans. Možda mi iznebiraš u nekim situacijama kad tako bezobrazno samo upadeš u najskolu. Šalim se, gledaj ovo. Pričamo o deci iz Sirije. O, to će mnogo dobro. Aj ovu stranu. Priredio sam ti stres pa da ti radi integru Milice koja su se mlečnom kiselinom napravila u mišicu. Odmah od stresa. Da, pošto sam svoje gome kupio. Da, jesi. Rekao ja i pred Miljanom žena se šlogirala, čula budavu. Ljušti ste ga, degaj. Šta da radim? Daj, bre, djedan. To je tvoj deki. I sve po kola. Nema veze. Kod Marka je ostalo više pod noktima. Šta sam im teo da kažem, sad sam zaboravio. Da Đedović zna da bude kvaran. Da. Ne, Đedović ga podbada tako kada se razveseli. To, znaš kako mene to i nervio? Da, on to tako prolazi. Znači, ja slušam Marčinu to. Znači, ne znam si ja Đedović slušam Marčinu. Ne, stvarno me tako i nervio kad neko pravi neprijatnu situaciju. E, dobro što to je sve. Šta smo? Šta znaš to? Da se otvori nešto, tako se. Da. Naprimjer, sad, da uzmeš, imaš farmu neku, ili onog maline, ili onog plantana što imaju razne za djete. Niko neće ti da radi. Ali će li izaći na ulicu da prosto, e to mene ne gleda. E ja bi svakom ko mi se javi, napravio bi neku firmetinu dobru, pa svakom ko mi se javi, nemam para, izvoli. Da. Doći, imaš doručak, ručak večeru i radi. Paš imati i da jedeš, i da spavaš, i da kupiš sebi. Neće niko, e to ti, ljudi. Plačim da sednu sa strane. Oni malinari, koliko? 50 evra dnevnica. Gde? Pa ovo, kad ideš da bereš maline. Moja mama išće da bere maline. Jabuke, ne znam šta se ima tako. Dnevnice raznose. I to dobiješ. Ali kukuruz. I slušaj, kaže čovjek, dajem cigare, dajem smještaj, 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 ima internet, doručak, ručak večera i ne znam koja je pauza, koliko imaju odmora. I to je ručak, sve po pesu. Neće. Veruj mi, neki bi ti bili zahvalni da imaš samo jedan obrok da im daš i da ih zaposliš. A neki sve to neće lakše im da sednu, razumiješ, pored marketa i da prosim. Meni Keva pričala kad išla da berete maline. I pritom i to što zarade kupuje cigare, kada ti pa hrana. Klasika. Dve, tri godine. Tako da. I ona otišla to bez mog znanja, ja nisam znala da ona otišla tamo jer... Prvo da će bolesna žena ići da bere maline.
ali ona je htjela nekako da meni pomogne, znaš da ne bude da samo ja radim, tralalala. I otišla kao da probu da uberem maline. Bila je ukupno 15 dana. Žena nije mogla to da izdrži. Počela tamo da pada u nesvijest, jer bude od sunca, od ovoga, onoga. Još to jebeno. A dobila pare te? Dobila pola dnevici ga. Dobila, padala u nesvijest, dala na lekove posle, brate. Došla do kuće. Kupiš za pun pare. Joj, one tablete za mučenje, su meni najgluplja stvar. Užas, to nikad meni bude muka od te tablete. Ali meni kjava priča, oni tako, to, kako bi rekla, oni to beru preko dana, isto ujutru rano, gazda i gazdarica, tu žive, to je, oni imaju veliko dvorište, kao ima neka kuća gde žive kao ovi ljudi što beru, tu je bila neka devojčica, neka deca, klinci, pa kao neke žene, pa ima i starijih žena i to pa sednu pa jedu svi zajedno. Tako ne, mi sedu. Smo imali, sedu. Pošto deda sedu. I baba sedu, prave kornišone, sadili su kornišone posljednje 3 godine. I onda tako dođu, ljudi su dolazili kod nas, neka sela, kako se to zovu, nemam pojma, baš neka čudna sela. Dođu tako po njih, 6, 7, 8, nekad 10 njih dođu, znaš. I onda budu tu, zavisi kad krene sezona kako, kad budu 7 dana ili budu do petka, pa subota kući, podnedelja opet i tako svaki dan su oni bili onda. Ja tako prespavam dan, naravno. I oni od 7 ujutru do 7 uveče. Ja ustanem tako oko 5. Doručkujem, jedem, izađem napred, znaš, tako sedem, pijem kafu i oni dolaze, znaš, kako mrtvi, umorni, znaš, kako ti je žao meni, tako, ja sam jednom isto pošla sa njima. Ja kad sam se uhvatila za ona pecka, oni mali krastavčići, koliko sam se iznervirala, tela sam sve da pokidam, ono. A znaš ti kakve njima ruke budu, ja znam kjera koja je došla tada. Zelene, izdrane ruke ovako, i ako imaju one rukavice. Maline. Ja se uhvatila, mami, nisam... bile brown ruke mesec i po dana jebote. Ja nisam ni znala, ja se uhvatila za taj krastavčić, bože, gospodaš, koliko sam odskočila. I ono tako, umori, pa nemaju snage ni da jedu, znaš. Da, pa da. I onda tu, kako imamo sa strane, tu kuću, onda sve mi bilo. Vidiš, dođe Irma ovde i kupi kao jadno, ja nemam cigara, kapiraš? Šta ti onda ispuši, ko ona ispuši najviše cigara? Ono, imaš ljude koji stvarno eto nemaju, koji se muče tako i to, a imaš ove što se foliraju. Znaš, i baš ta jedna žena što je radila kod nas ona kako sa mnom priča, i da sam volila tako sa ženama i babama da sedim i da pričam, i ona meni kaže, nije sve jedno kao kad, koliko god da mi evo ovde nama je i doručak i ručak, imamo i večeru i sve, i kafe pijemo, a nije ti sve jedno kad legneš u nešto što nije tvoje. Kako ne? Kad ustaneš negde gde nije tvoje, kad znaš da ti unuče kući, kad znaš da ti je čerka tamo, sin ovoma. Joj Bože, ja ću početi plaćati. Joj, meni bilo žao tako, ja kažem, pa ovo se vama ide kući. Ona kaže, pa naravno da mi se ide, ali moram, šta ću da bih imala, eto da bih cijelu zimu sedela sa svojima kući. Pa dobro. Kaže, grejala se, da znam da su ujutru kad mi se dete probudi da ću imati palačinke, da mu spremim doručak, da ga sve to čeka, evo, kad padne sneg, da mu ja kao baka uvezvedim. Pa ide si nekom ko je otišao u Čikagu, ide si nekom ko je otišao u Frankfurt, ide si nekom ko je otišao u Beč, a dođe ti na isto. Kukaju, a onda dođu ovde, dođu na 3 meseca sa 20.000 evra u džepu i na kartici i kao, joj, ja sam se namučio, pa namučio si se, bato, ali imaš 20.000, a ovaj što se ovde namuči u kafiću i u kladionici ne može da ima 20.000 evra za 50 godina. Može samo digne kredit i to da mu bude... Ne, ne, tako bilo se, ali ona kaže, bar ja znam, ja se sad izmučim, ali zato kad krene oktobar, novembar, decembar, januar, februar, ja uživam sa svojima kući, jeste da ja niti putujem, niti imam putovanja, ali znam da neće dete da mi plače da li ima hleb, da li je gladno, da li je žedno, koliko toliko obezbedim i cijelu zimu kao živim onako spokojno u miru. I kaže da se nikad ne kaže što radi tako. Kaže, leti se namučimo, ali zato zimi ga živimo. Jer generalno od poljoprivrede dosta može se zaraditi. Poljoprivreda, vidim, budućnost Srbije u poljoprivredi, to jeste tako. Mnogo može da se pa zaradi. Da. I oni što eto, znam, moji i jagode i kornišone deda i baba. Znaš koliko jagode. Pa i tvoji sade. To je kad te potrefi, brate, da ne, da je vreme dobro, da ne padne grad i ostalo. Da.
A, K, C, D, koje godine? Prve. Kukaš. Ne. Mogu gledaš nebo. A dobro, to razumeš, baba i deda, pritom oni imaju penzije, pritom tata radi, ali to oni i baš to od uvek, ali te godine su reše čisto za animacije. Prva godina, nikad bolje, kornišoni, jagode, sve top. Bez radnika. Ali odkupio to neko? Da, ne, još možda potpišeš ugovor. Ugovor sa firmom. No? Ugovor sa tom firmom. I onda svako veče, svako drugo nosiš no, to notko. I onda imaš svake subote isplata. Mm. I prve godine to doni i kornišoni, jagode, sve najbolje. Tamo se jagode završe, krenu kornišoni. Kornišoni su se te godine dale do kraja septembra. Znači što su uglavnom do kraja avgusta i to je to, oni su do septembra dali. Sljedeća godina, haos, brad, jagode, nigde jagoda za nas nije bilo. Ozbiljno. Da, zimnicu nisu...